najsporniji objekat investitorke Snežane Mitković nalazi se kod ski žičare, na oko 200 metara od vojnih objekata i na oko 400 metara od administrativne linije razdvajanja sa Kosovom. Prema istraživanju Insajdera, zbog specifičnosti lokacije, opština Brus je pre davanja saglasnosti Snežani Mitković za postavljanje ski bifea morala da dobije saglasnost od Vojske Srbije. To nalaže i Zakon o odbrani koji u članu 69 stav 2 kaže. Pre izdavanja odobrenja za izgradnju i rekonstrukciju objekata i postrojenja koje se nalaze u blizini objekata, instalacija i uređaja koji su namenjeni potrebama odbrane i od posebnog su značaja za odbranu, organ nadležan za izdavanje odobrenja za izgradnju dužan je da pribavi saglasnost Ministarstva odbrane. Novinari Insajdera su više puta pokušali da dobiju odgovore od Ministarstva odbrane, ali oni iz nepoznatog razloga mesecima ignorišu pitanja Insajdera o tome da li su i kome dozvolili da gradi u njihovoj zoni nadležnosti. Ministarstvo odbrane nije jedina institucija koja žmuri na bezakonje na vrhu Kopaonika. Investitorka Snežana Mitković je od niza institucija dobila saglasnost za postavljanje ski bifea od maksimum 150 kvadrata. Umesto toga, napravila je objekat od armiranog betona gotovo 10 puta veće kvadrature od odobrene. U tome je ni jedna od institucija nije sprečila. Podsetimo, prema informacijama koje je objavio BIRN, vlasnica bespravnog objekta na Pančićevom vrhu, Snežana Mitković, dobila je u rekordnom roku sve potrebne saglasnosti za postavljanje privremenog montažnog objekta, odnosno ski bifea. U međuvremenu, umesto ski bifea, na najvišem vrhu Kopaonika izgrađen je objekat od preko 1000 kvadratnih metara. Na to nije reagovala ni jedna institucija koja je prethodno dala saglasnost za ski bife. Na teren je izašla Republička inspekcija i to tek nakon pisanja medija. Ni to, međutim, nije pomoglo, jer nakon rešenja o rušenju izdatog 24. januara 2018. objekat ne da nije srušen, nego je i otvoren. Na pitanje Insajdera zbog čega bespravni objekat još nije uklonjen, od Ministarstva građevinarstva nismo dobili konkretan odgovor. Republička građevinska inspekcija je 24.1.2018. godine donela rešenje o uklanjanju objekta, obzirom da se stranka do tog dana nije izjasnila niti je poslala izjašnjenje. Upravni postupak je u toku, stranka ima pravo da izjavi žalbu na rešenje. Kako žalba ne odlaže rušenje, i dalje nije jasno zbog čega objekat nije uklonjen. Pošto su Skijališta Srbije dala saglasnost Snežani Mitković da koristi njihov elektrodistributivni sistem još u januaru, a radovi su uveliko bili u toku u novembru, Insajder je tražio od tog preduzeća da nam dostavi dokument koji dokazuje da je investitorka plaćala i da i dalje plaća potrošenu struju. Umesto računa iz Skijališta Srbije je stigao sledeći odgovor. Naplaćivanje potrošnje električne energije se fakturiše svim ski bifejima u ski centru na kraju meseca, pa će tako i ski bifeu na Pančićevom vrhu biti ispostavljena faktura na kraju meseca. Insajder je uputio ponovo isto pitanje skijalištima uz napomenu da radovi na Pančićevom vrhu traju najmanje od novembra i da je struja verovatno korišćena od tada, ali odgovor nismo dobili. U službi za medije javnog preduzeća Skijališta Srbije na naše telefonske pozive više niko ne odgovara. Kako je u ovom trenutku nemoguće dobiti odgovor od nadležnih institucija, ko je Snežana Mitković, zašto bespravni objekat niko ne ruši, iako se nalazi na strateški važnoj lokaciji, ko je dozvolio da mimo zakona gradi, a da za to ne snosi nikakve posledice, uprkos tome što je počinila krivično delo, Insajder je odgovor zatražio od premijerke Ane Brnabić. Ja ne sam odgovor na to pitanje sada. Da ste hteli da dobijete odgovor od mene, poslali vi pre ovog događaja u mom kabinetu. Dakle, dobit ćete odgovor na ovo pitanje, okay. Ali nećete dobiti danas od mene zato što je potpuno nenormalno da ja kao predsednica vlade imam odgovor na takva pitanja na događaju gde smo došli da promovišemo digitalne udžbenike i reformu obrazovanja. Možemo da zamolimo i da urgirate kod Ministarstva odbrane kome smo poslali pitanja na ovu temu, a koja je nadležna za ovaj slučaj. Ako da nam odgovori. Ako možete intervenišem da zahvalim.